koje je hotel Schneeweiss, koje je gazda sam zapalio. Sad godinama više ne radi. Bio je to lijepi hotel dok nije gazda ga zapalio. To je jako velik hotel, ali godinama već ne radi, zato što ga je gazda sam zapalio. Sad taj isti gazda ima drugi hotel u najmu.